U blizini centra Aranđelovca kod glavne autobuske stanice žitelji ovog grada bili su svedoci nesvakidašnjeg događaja. Neki od njih videli su kada je poklopac od kontejnera poklopio nesrećnog deku. On je pao unutra, glava mu unutra bila, znamo glava. Ja sam sve do ovde, tu sam sve do ja. Da nije on rukama uhvatio pa samo ne znam da se nije uhvatio za ono pa ga sam sebe ubio, ali ne znam, ne mogu da kažem nikad. Samo sam ja viču, kaže pao, nekada umru čovjek. U noge vise gore, on je glava dole. Ubacili su ga u sanduku i ćerve i tako su ga odatle oterali. Pa neki ga tu prepoznao, pričao onaj milicioner da ga neko prepoznao i uzeli su mu iz džepa, imao para, kaže u džepu i uzeli su valjda pare, kupili ćebe kod Kineza. Vidim da su samo tamo prostrali kad su ga izneli iz kontinjera. Među očevicima su i oni koji su ga poznavali i poznaju njegovu porodicu. Kažu da deka nije bio beskućnik i prosjak, kao što se piše u pojedinim novinama, i da je verovatno po kontejneru tražio stari hleb za stoku. Ma kakav prosjak, to je čovjek koji je radio u sekciji za puteve pre 60-50 godina. Čovjek koji je domaćin u Garašima, ima 3 kuće, ja mislim u Garašima, ne mislim 3, ima sigurno. Viđali smo ga tu da on ide tako nosi, kupi za stoku hleb gdje nađe. A inače kaže da je iz Garaša, tako sam čula da kažu i policajci, jedan ga poznaje, kaže on iz Garaša, ima sina, kaže vozi onaj kamion, kaže on lepo, kaže kod kuće, kaže nije, kaže on bedan da je išao da traži nešto, ali vodila ga sudbina. Greota je, mene je žao, kažem, pomislim da nije gladan. Ima dosta naroda koji nemaju da jedu i onda mi je žao bilo, ali tog čoveka ne znam, ja samo jednog čoveka tu poznajem što je dolazio, ništa više, nikog. Slike ljudi kako preturaju po kontejnerima sve su češće u Srbiji. Nažalost, život deke iz sela Garaši kod Aranđelovca završen je tragično.